Tek da raspakujemo prvu mašinu da bude za sefte. Prvi put pravimo kobasice za domaćina. Pa bavio sam se sve dok nisam otišao u penziju. A u penziju sam otišao, bome već ima 10 godina. A ovde u Australiji smo se bavili biznisom sa pravljenjem kobasice, salama, slanine i to. Moje inače to nije osnovno zanimanje, ali silom prilika, jer sudbina prve generacije koja dođe ovde da radi je da ono što ume da napravi rukama, jer obično jezik je barijera, da može da se postigne neke bolje rezultati. To je tek druga generacija deca. Ona napreduje jako, ali mi ono što možemo fizički da uradimo, to nam je najbolje. Tako da sam se i ja opredelio i radio sam ovo biznis, jer to sam radio kao hobi kod nas kući, a ovde, kad sam došao, to je postalo zanimanje. I dobro zanimanje. Bili smo dosta uspešni u tome, kvalitetni proizvodi, bar ljudi tako su pričali. I vratio sam se nazad u Srbiju, posle svega. E sad, sam došao ovde, sticajem opet okolnosti, smo zaglavili, jer nismo mogli da se vratimo zbog ove situacije oko korone. I evo nas ovde da imamo sreću da dođemo kod Gorana, da nas ugosti, a da s druge strane mi njemu pokažemo da on može u budućnosti sebi ovde da pravi na jedan stari način i kako se nekad radilo. Ko zna, možda i zatreba, ako dođe do nestanka struje ili već uslova života, da može sam sebi da proizvede hranu koja može dugo vreme da stoji. Pre više od 40 godina, ja sam tražio plac da kupim za sebe, za svoju porodicu, da imamo, pošto sam ja rođen u Sremu, tu je sve ravno, to je sve tepsija, bundeva, pa pogledaš sve okolo, a nekako me uvek privlačilo dole Šumadija i Srbija da napravim za sebe neki kutak koji bi mogao da se odmaram ili da boravim. I pre 40 godina sam pokušao da nađem jedan plac, obišao sam sve, sve sam išao dole do Kremne, pa do Kuršumlije i ovo, no, sve to lepo, odlično, lepi kraj, ali nisam našao ništa. I pre 12 godina sam slučajno u mojoj radnji ovde u Dandenong, u Eurodeliju, došle su mi novine pod ruku, vesti, gde sam video jedan članak o Vrmđi, to je selo na padini Rtnja. Ja nisam bio loš đak iz geografije, ali jednostavno nisam ni znao gde je Rtanj. I onda sam uzeo, kad sam malo pogledao gde je, šta je, aha, pa reko, kažem, pošto nismo 12 godina odlazili za Srbiju, kažem ja u supruzi, ajde, reko, da malo mi odemo na odmor. Hteo sam da odem da vidim to šta je. Jer su se u Vrmđu naselili te ljudi iz Amerike, iz Italije, neki ovam, onamo, rekao, kad naš stranci dolaze u našu zemlju, a mi, zašto se mi ne bi i vratili? I tako sam otišao, obišao opet ponovo Srbiju da vidim gde, šta, kako. I u povratku stanem, dođemo na Rtanj, zaraslo, iz krovova idu, drveće raste, svuda okolo, ima nešto malo i zmija, ali ne nešto preterano, psi lutalice, nigde nikog. 20 stanovnika živi u selu ili u naselju koje je nekad imalo 3000 ljudi, gde su imali pozorište pre rata, gde su imali bioskop, gde su imali osnovnu školu sa 300 đaka. Nema nigde ništa, sve zaraslo u korov. Ali meni se dopalo. Nekako sam osetio da je to mesto gde bi trebao da možda provedem posljednje dane. I tražio sam dok nisam našao jedno privatno parče zemlje da mogu da kupim. To sam kupio i počeo da sagradnjam. Čega se ovdje mašina? Ovo je vrlo jednostavna mašina. To je kao nešto kod nas, to je nekad bilo oni špricevi koji su se navlačili na ljudsku snagu. Ali sad su napravili motor i podigli ga u vertikalu. I ovo je jedna mala mašina koja je, ne znam, 7-8 kilo otprilike može da stane u mesa, ali je na struju, ima menjač koji pritiska to meso odgore i vrlo jednostavno za rukovanje, a pogotovo za ovako jedno domaćinstvo da se napravi prava stvar za ličnu upotrebu. To ćemo kasnije da kad napravimo smesu, da je ubacimo.
Prirodna creva su najbolja za, za kobasice, pogotovo ove koje se prave za hladno dimljenje. Jer prirodno crevo može na roštilj, može na, na, na zasušenje, može sve dok ova kolagena ili veštačka creva ne mogu, raspadnu se na roštilju, to je samo ono za viršle i koje što. Koja je najbolja veličina? Pa za ovo što sad mi radimo 28-32, a inače ima 35-38, 24-26 su za roštiljsku kobasicu najbolje. Ovo je malo deblje, ovo je u rangu sremske kobasice. Taman, da ispitamo da vidimo koja će nam crevo, ovaj, koja lula da se upotrebi. Je, ovo je to. Da možemo mašinu da sklopimo. Da? Nisi da dočekaš penziju u Australiji? Ne, ja sam dočekao penziju, ali sa, nisam, neću da dočekam kraj u Australiji. Kraj će u Srbiji, naravno, kao i većina ljudi. Ovo je prilika da iskoristim, da pozovem ljude, jer sad je možda pravo vreme da se tamo kupi imanje nešto, da se kupi, da se uloži jedan deo novca, jer nije skupo, vrlo jeftino, sela su prazna, ima domaćinstava sa gotovim, što kažu, sa svim, od kuća, okućnica, plus zemljište, voće, za vrlo male pare, recimo 10.000 evra, 15.000 evra do 20.000 evra, vi možete napraviti sebi imanje iz snova, da, da uživate, da živite. Ne kažem za sve vreme, ali može se otići, biti 6 mjeseci, 3 mjeseca, 2 mjeseca i uživati u, u plodovima koji se proizvedu tamo na našoj zemlji. Jer ipak je nama pupak tamo odsečen. Ako vam je tamo pupak odsečen, onda i ti minerali, ti, te, to voće, vaš organizam će bolje da prihvati nego ovo ovde. Mada smo se ovde već adaptirali i navikli. Ali je moguća kombinacija i, i možda je sad pravo vreme da se to iskoristi, baš zato što nije, nije skupo. Da, ovde najmlađi sin je s nama i on hoće da se tamo bavi sa, sa poslom. Da, jer sad praktično i nije bitno, evo to vidimo i po Darkovom primjeru, nije bitno gde živiš. Ti možeš sa poslom da se baviš, od, videli smo sad, od kuće. Znači možeš od kuće da radiš. Sad su ti poslovi koji su preko interneta, te ovako, te onako. Tako da nije bitno da li si u Australiji, da li si u Srbiji ili u Americi, ti možeš da radiš u firmi koja se nalazi recimo u Hong Kongu ili bilo gde. I da uživaš u svom mestu, tamo gde voliš, a da ostvaruješ prihode koji su za, za tebe više nego dovoljni. Ja bih tako. Miloš kao najmlađi se opredelio da s nama i on će s nama tamo i da radi i da žužio i da nastavi to što radi. Da prihvata goste, da prihvata proizvodnju, da, da, jer to je turistički kraj koji treba da, da i bit će jedan od možda najboljih u Srbiji, najvećih, jer je neistraženo, neispitano, a poznato je da, da je Rtanj planina koja je vrlo, vrlo, ajde blago rečeno, čudna. Da tamo ima razno raznih energija i, i mesta koja su vrlo pozitivna za ljudsko zdravlje. Inače, sama nauka o piramidama je, je takva da, da one jednostavno kraju gde se nalaze poboljšavaju uslove života. Kažu da, je, da tamo da su stari Rimljani se lečili posle bitaka, dolazili na oporavak i tako dalje. A i u današnje vreme no, imamo, vidimo da je u zadnjih nekoliko godina ima izgrađen hotel sa 4 zvezdice, ima nekoliko ljudi koji su napravili apartmane za, za dolazak gostiju, tako da sve više, više ljudi dolaze. S nama je došao i imao je slobodnu volju da se odluči da li će da se vrati ovde ili će da ostane u Srbiji sa nama. On je odlučio da ostane u Srbiji sa nama. Bavi se u Beogradu izdavanjem, drži hostel izdavanjem, da uđe
u što se to kažu, kako to ide i da se malo nauči. E, sad će da se doseli s nama na RTN zajedno da se radi od organske proizvodnje hrane do prezentovanja te hrane gostima i zajedno sa gostima rad u stakleniku, u polju, u voćnjaku, a uz obilaske turističkog tog mesta, kraja, penjanje na vrh Rntnja i ostale pogodnosti turizma koji bi trebalo da zavlada u tom predelu. A mi se nadamo da će tako biti. Usput, nama je tamo lepo i lepo živimo. Moramo imamo tačnu kilažu i da izmerimo šta nam sve treba od začina da bi napravili jednostavno te kobasice. Originalni recept za sremsku kobasicu treba nam paprika, slatka, ljuta, so, biber i to je to, beli luk. I to nam je za sremsku kobasicu da pravimo. Treba je malo pridržati. Nekad neće, onda on... Ti sad uzmi papir i olovku pa da zapišu. Znači, računamo 27. Da, zato što ovde i u Srbiji nije isto. Većina ljudi prenese recept iz Srbije ovde, količina soli i svega što ide u kobasice koje prave, i onda im kobasice ispadnu preslane. I svi se pitaju zašto. Pa zato što je ovde meso drugačije, klima je drugačija, sve je ovde drugačije, pa samim tim i sama so je drugačija, jer ovde je većina upotrebi morska so, koja je inače jača od one soli koju mi upotrebljamo u kontinentalnom delu u Srbiji. I samim tim kobasice kad se osuše budu slanije. Ja sam svojim istraživanjima došao do toga da se mora smanjiti procenat soli. I umjesto 2%, kao što neki koriste u kobasice, ili 2,2 čak posto soli, ja koristim 1,6%. I to je sasvim dovoljno da bude fermentacija da se obavi kako treba i da ukus se postigne, a da ne bude preslano. Znači imamo ovdje 27 kg recimo mesa i to ćemo 1,6%. Znači, 430 grama nam treba soli. Sad ćemo da izmerimo so. A mora, ja? Da, pa da može da stegne. Jer kad staviš to... Ne, moramo za ovu mašinu dvojica treba da se... Znači, ne može jedan da savlada. Tvorka 4 mm. Za najbolje, za sremsku kobasicu je osmica, šestica. Kombinaciji. Recimo, sve se samelje na osmicu, jedan deo se samelje na šesticu zbog boljeg povezivanja. I onda se jednostavno sve zajedno pomeša. Nema, mnogi govore da, ne znam, kriju recepte pa prave od toga misterije. Ono. Zašto? To je staro znanje koje su naši od pamtiveka radili i pravili pa su prenosili jedni drugima davali. Zašto kriti? Jednostavno daš recept ko voli. I svako pravi prema svom ukusu, kao i nekad što su ljudi pravili, svaka kuća pravi za sebe. Pa neko voli ljuće, neko manje ljuto, neko bez ljute, neko za decu, neko... Ali nijedno dete nikad nije bacilo kobasicu, svi su uvek. Koji u način da jedu pojede, bez obzira da li je ljuta ili nije ljuta. A mesom smo trebali mi samleti, ali pošto je već su dobili mleveno, onda morat ćemo jedan deo, pošto je... Struktura mesa, ovo je dosta krupno mleveno. To je više meso za kulen po veličini mlevenja, pa ćemo jedan deo samleti da nam... Evo vidite, to su čitavi komadi. Jedan deo moramo se premleti da bi se bolje to povezalo kad se napuni u kobasice. To može za kulen, ali ne i za sremsku. Za sremsku treba to sitnije, kao što smo rekli. Najviše osmica sa šesticom. To je veličina otvora 6 mm ili 8 mm šajbne za mašinu za mlevenje mesa. Ako je biranje između Srbije i Australije, uvijek Srbije, naravno.
Je li ona neće ili hoće? Hoće, hoće, samo na nagni, nagni, nagni. Majstore. E pa, živjeli, živjeli, dovoljte, hvala. Sveta rad. Živjeli. Živjeli. I svako dobro. Bome, lepa. Pitka i ima, ima lepi miris. Ali nećemo puno, malo po malo. Mi moramo, moramo sad samleti jednu trećinu mesa otprilike na sitniju, da bi pomešali sve zajedno i da bi dobili strukturu da, da nam ne, ne, da ne razdvaja. Ne mora puno sve. Šta je bilo? Nešto nisam. Radi Gavra, mašina ko singica. To te ne mora, to mora da radi, ne može da ne radi. Ovo na gurnje. Ovo mi je nešto. Jeste ovako uslovi, ovo su kućni uslovi, kućne mašine i kućne sve, ali za, za jedno domaćinstvo sasvim dovoljno. Da, ovo nije za, ni za prodaju, niti za, za... Ovo je primjer da svako može sebi da uradi, da svako može sebi da napravi. Ako dođe, pogotovo ako dođe u situaciju da... Kad imaš uslove, ja. Da, ali... I što je po meni najvažnije, tačno znaš šta će da pojede, šta, će, šta je u tome sastavu. Jer u današnje proizvodnje hrane je mnogo toga što ne odgovara ljudskom organizmu. Ne, pa u današnjim uslovima vrlo je teško doći do sirovina koja je baš organska. Jedino na ovakvom mestu gdje čovjek sam sebi može da, da uzgoji, da napravi, od... Naši samo kravu jedu, niti imaju ništa ne dobijaju. E pa to. Znamo, ovo sad treba da bi povezali, ovo je krupno. I još jedna stvar. Ovo meso je, koliko vidim, od mladih svinja. Je, je. Ovo su male svinje. Je, on samo koriste ovo, da. Oko 90 kila. Da. Drugi put, ako budeš u prilici da možeš da nabaviš, oni to ovdje zovu sol. Sol. To su ove velike svinje. 300 kila, 400 kila. E, to meso je dobro za kobasice, za preradu, recimo za slaninu. Ovo je suviše mlado, ovo je više za pečenje, za recimo roštiljsku kobasicu. To je za roštiljsku idealno. Meso kad se osuši, ono prosto nestane. Zato su uvek naši stari klali svinja prek ispod dve godine se ne kolje za preradu. Mora da bude stara najmanje dve godine. Tek onda je meso zrelo i tek onda je meso za, za preradu. Tako za slaninu, tako i za kobasice, za, za te stvari, za sušiti meso i to. Sve ispod toga je meso za roštilj. Ma morali smo da iskombinujemo, zato što je prvo mlevenje bilo prekrupno i moramo da ovo sitnije, da bi sjedinili i da bi dobili konsistenciju mesa da bude kako treba. Da možemo crevo da napunimo da bude dobro, da nema šupljina, što je jako važno. Sad ćemo to promešati. Da. Da, da. Ja sam kod mene nabavio bio 9 komada, 10 u stvari. Ali su bili mali i sa pilićima da odrane, jer morka je divlja. Ona hoće da ode, ako je matora. Ali ako je mala, kao pile donešena i da je odrasla sa drugom živinom, onda ona hoće da, da ostane tu gdje je. I jako je dobra zato što tu, tamo gdje su morke nema zmija. A pogotovo ovdje u Australiji, to vrlo opasno. 8 komada. Malajska so koja se upotrebljava, svaka so je dobra. Po meni, pored ove, dobra je morska so. Zato što morska so u sebi ima prirodnih nitrita koja daje crvenu boju mesu.
E, sad ćemo da uberemo, jer imamo sreće, gazda nam sad reče da ima lovorov list. Mi smo jesmo kupili i doneli, ali ćemo upotrebiti da treba nam za salamuru. Za salamuru je, pored ostalih začina, koristimo staru dalmatinsku salamuru, potreban je lovorov list, takozvana mirišljava salamura. A idealno je ako imate ovo, pomeša se sa ostalim začinima i to će biti dovoljno. Idemo da napravimo. A evo, kod domaćina imamo i ovo drvo. Ovde ga zovu zlatna mandarina ili konkat. Njegova karakteristika je ta što se ovako protrlja rukom. I pojede se sve zajedno sa korom. Izuzetno bogato, puno vitamina C. Nisam vidio ovako veliko drvo. Obično to ljudi gaju u saksi i bude malo, ali ovako veliko i izdašno. Pogledajte tu lepotu. A ovde smo, sticajem okolnosti, došao sam, to jest vratili smo se nazad u Melbourne, da provedemo samo 5 do 6 nedelje. Nas čeka mnogo posla tamo, u voćnjaku, oko bašte, oko zimovnika i svega toga. I samo zbog nekih dokumenata došli smo, međutim, uhvati nas ova korona, zaglavi smo i sad ne možemo nazad. Da vidimo matematiku, znači so smo odmerili, 1,6% soli u odnosu na kilaž. Mi ovde imamo, gde nam je sad, evo ga, imamo 27 kilo. Što se tiče bibera, to je stvar ukusa. Ja sam koristio u mojim proizvodima za koje kažu da su bili kvalitetni i dobri, 0,3% bibera. Sad ćemo da odmerimo. Znači, 27 kilo, to je negde oko 80 grama, otprilike. Ali kad se umeša, neće biti mnogo. I stresemo sve zajedno. Idemo na novo. Dvadeset sedam puta 0,6. 160 grama belog luka. Zašto bijeli luk? Pa ukus. Jer prava sremska kobasica ide sa belim lukom. Mi ćemo staviti kombinaciju ovde. E ovako, stavit ćemo 100 grama ovoga, dehidriranog belog luka. A ostatak ćemo dodati luk u svežem stanju, samlećemo ga da stavimo. E sad, sremska kobasica mora da ide paprika. Paprike stavljamo. Mnogi stavljaju po recepturama 1% ili čak i više stavljaju paprike, ali ja ne stavljam, ja stavljam 0,8% i to je sasvim dovoljno da ima i boju i taj ukus da se pojavi. Znači, ovde nam treba 210 grama. Evo.
To je takozvana slatka paprika. Sad opet sve zavisi od ukusa. Od ukusa zavisi koliko treba ljute paprike. Ja obično koliko bibera, toliko ljute paprike. Znači ovdje nam treba 80 grama ljute paprike. Zavisi od ljutine i zavisi od ukusa. Mi ćemo staviti 50 grama sitno mlevene ljute paprike. Stavit ćemo 30 grama ove tucane paprike, jer ona daje isto tako dobar ukus. I na ovih, da kažemo, 27 kg stavit ćemo otprilike, to su vrlo malo se to stavi, ja stavim recimo oko 25 grama do 30 šećera. Šećer je nekad, zavisi od pH vrednosti mesa, bude hoće meso da bude malo i kiselo i šta je znam, da malo tu notu izbriše kiselosti mesa s jedne strane, s druge strane šećer je isto konzervans kao i sol. Umotajte ili potopite u šećer meso, neće se pokvariti kao ni u soli. Samo što će biti slatko. Recimo u Južnoj Africi se prave dimljena govedina i sve, oni samo u brown šećer umotaju taj đavo meso. E sad to se sve lepo promeša. Sačekat ćemo domaćina da ga pitamo ako voli možda malo ljuće. Jer uvijek je dobro ovako pomešati začine, pa onda stavljati u meso, nego direktno stavljati u meso jedno po jedno. Pa lepo je ovdje uređena država. Uređena u smislu da vrlo lagano dolazite do nekih stvari koje su ovdje postaju normalne, koje su kod nas nekad, kao što je administracija, opština, papiri koje treba da uredite, ne treba da idete u red, ne treba da sve možete, da, pogotovo sad u zadnje vrijeme, sve to obavlja telefonom, sve se to radi. Tako da prosto se čovjek navikne na koliko je to dobro da je tako uređen sistem. Kod nas to još ide, ali napreduju i ide i tamo već sve bolje. Ovdje je to bilo, bar meni je bilo dobro, lepo se radilo, ali meni je ipak lepše tamo. Pa jedino ta otuđenost i previše posla. Ljudi nemaju jednostavno vremena za jedni za druge. Tako je napravljeno, što kažu, raspored i radnog vremena i života, da čovjek nema i vremena ni za kog, čak i za svoju familiju. Ta otuđenost ubija, pogotovo našim ljudima, najviše smeta, koliko sam ja primetio. Druženje, komšiluk, komšijska kafa, komšijska čašica rakije, te stvari fale našim ljudima i to ih vuče, možda i mnoge vuče da se vrate nazad. Ne, sad ću da vam pokažem ovo što pripremam ovdje. I ja sam iznenađen, bez obzira što sam ovdje dugo godina i radio i živio i bio mi je posao. Da nisam mogao da vjerujem kad mi je gazda pokazao, pogledajte. Ovo su čenovi belog luka. Ima i onoga, da tako kažem, normalnog. Ovo je neverovatno koliko je. Nenormalni. Da. Znači, to je ovdje u Australiji, u bašti. Da. Evo, to je ovdje iz baštene, malo pre smo bili tamo da vidimo. Čak ne mogu da stavim u mašinu, moram da ga rasečem. Nama treba baš onaj koji ima miris. Da. Jači, jel tebi odgovara ovaj? U
sam... Sam vidio koliko je koštao u kursu. Dolazka je bila, ja sam učinio kod nje. I onda sam dobio kao ovaj bijele ruke. E sad prvo ćemo malo promešati ovaj beli luk da da se rasporedi po mesu. Da da njega promešamo pa tek onda začinje ćemo staviti. Da li voda ide unutra, pošto sam čuo da stavlje vode i da im je lakše da puneš, stavlje? Ne, nikako. Meso se brže kvari u vodi, s jedne strane. S druge strane, mi treba da izvučemo vodu iz mesa, a ne da ubacimo unutra. Jel, zašto kažemo suvi proizvod? Zato što je suvi, nema vode u njoj. Naravno. E tako, sad smo stavili ovo, promješali. Već ima lep miris. Sad idu začini. Ovi koje smo pripremili, opa. Znaš kako se mesi hleb? Da. Znači, uhvatiš i tako mesiš to. Dobro. Je li meso je kao hleb? Da. Što se više mesi, to je bolje. Kroz do kraja gurno. I tako. Sam izdrži rukavice, ne veselite. Jer morat ćemo malo i više mešati zato što je krupnije. Zato što je krupnije. Da. I što sam ljeveno već ja. Da. Razlikuju se mašine za mešanje mesa i testa. Za testo ide spirala koja ide u ovom pravcu, a za mešanje ova ide u ovako, ili recimo dve da idu u kontra. I mora biti razlike u brzini mešanja. Testo i izobicu, da, je ide, za testo ide brže, a za meso mora da bude spora mašina. Ide sa onim girom, kako ovde zovu, menjačem. Ne, već je dobila miris. Biće nešto. Dobro je izmešati, ostaviti da se odmori, ali kad izvaje jedna graška znoja, onda ostaviš. Pa napraviš pauzu tamo da se odmoriš, da se osušiš, pa ponovo izmešaš. Druga graška znoja. E, onda treći put. Kad je treća graška znoja, onda je gotovo, onda možeš da kreneš na punjenje. Jer postoje i mašine za to koje rade, ali zove se ono što sam malo pre napomenuo, masiranje mesa. Upravo je to sa što se radi. Ne samo mešanje, nego i masiranje. Utiskivanje svih začina u te komade mesa koji su tu. Da bude jednostavno dobro raspoređeno. Jer kad je dobro raspoređeno, posle to je fermentacija. I taj proces fermentacije koji se odvija unutar je pravi. Koja čuva meso. I ide jednostavno, ide kako treba. Jer ide jednostavno. Samo po ćoškovima. Važno je da se izvadi po ćoškovima, da ne ostane ništa. Ja vidiš. Da ne ostane bez začina. Ja ću ga jednom step provući dule. Nema veze. Nije mi mrsko. Se proba ovako, ukus je malo jači. Znači, nego što će biti kad bude kobasica gotova ili za seckanje. Znači da je sad pojačano. Ti probaš živo, a? Pa samo da ukus da vidimo začine, jer kad se ovako peče, nije isto kao kad se peče u crevu ili kad se peče ovako kao pljeskavica, ali može približno da se odredi ukus
zbog slanoće i ljutine. Nema miriše. Je li stvar to koji pjeskati? Što se bolje umeša, ono se neće razdvajati. Onako pomalo, ga država ljubi tenzor. Po recepturi. To je to što smo htjeli da dobijemo. Pa naravno smo napravili da imamo i za nas i za goste koji dođu. A da mogu da borave, da mogu da zajedno s nama žive i uživaju u toj prirodi, u energijama rtnja. To možete vidjeti i razna istraživanja naučnika koji su izvršili već godinama unazad merenja tih energija koje izlaze ispod ili iza piramide ili već kako li. Kad se pun, mora se napraviti lopta, ali bez šupljina unutra. E, i kao loptu, onda, evo ja ću... Baci jednostavno u mlin. Skupi ruke ovako, u prste, da nisu rašene ovako, i onda ideš u krug da nabiješ. Cilj je da nema vazduha u špricu, da je što manje da bude. Odmah ih poravnaj. A dole za poravnaj, ja? Da. Znači ovako. Skupiš i ideš u krug. Skroz okolo. Malo manje lopte. Skroz okolo nabij. Nabij, nisi to nabio. Da nabijem. Da, sve to, da, slobodno. Aha, rukom da nabijem. Da. Kažem, ovako držiš ruku. Ja. I kao je, da. Malj. E, bravo, to. Uči. Mora. Pa je, mi odosmo. Da. Evo nekto, mora da nauči. Ako nauči, imaće i znaće. Osim ako je slučajno. Ako ne nauči, nema ništa. E, samo tako. Odlično. Još ćemo da dodam, da napunimo skroz. Znači, bitno je šta? Nema. Bitno je... Bitno je da nema vazduha unutra. Jer ne treba nam vazduh unutra u crevu. Treba da se dobro nabije, da bude čvrsto i da nema vazduha. Vazduh... Hoće da se kvari. Slobodno, još visi. Dakle, ne mogu lako izbrc. Može. Ovdje kad se stavi, onda ona nema kud. Eto, tako. Ona mora da ide... Či još malo? Još može, slobodno. Da odradimo. A još jednom. Paci. Ranije naši ljudi su... Jednostavno nasecka crnog luka. Crnog luka i malo sirćeta se stavi. Ako su creva takva da imaju neki miris. Ili sveža creva. Sveža creva koja su tek očišćena. A taj prsten, šta je to bilo? To je bilo da se zna gdje je početak creva. A tako dođe, kako je? Da. I creva je uvijek dobro natopiti možda noć ranije ili bar nekoliko sati. I onda se malo ovako uvijek čiste vode ubaci unutra. Ona je malo spora, ali će... Je li sad na najvećoj brzini, jesi? Ne znam da li će da vidimo da li... Ne, ova vraća gore, to je kontrast, ne. Znači, sve se to navučeš? Da, imaš ovo jedno crevo. I sve što je važno, desna ruka, recimo, gdje ideš gore, dela pomogne da vuče. Ako je ovdje, da zapinje, ako je malo oštro. Malo ne se staviš, ja? Da, i onda lakše ide. Znači, ti ga samo u vodu potopi, to je to? Da. Otopi se u vodu jer ono do razmekša se, jer onako je suvo, dehidrirano i ako odmah stavljaš ne... Ima soli u sve. Mora da se opere i da se potopi. Ode?
Odlično, samo je viš koliko je slanije. Mm-hmm. 1.8. Mm-hmm. Ali 1.6 je najbolji varijant. Ja, ja. Ovo što sam ja do sad video. Kukom puštaš koliko hoćeš crevo, levom ovim održavaš koliko da, da puni kako treba. Ne. Evo otprilike položaj ruke. Ne. Ako pustiš, o, vidiš, odmah se javlja džep. Ako ti krene vazduha previše, imaš unutra ili nešto, sačekaš. Znači, rekli smo, ovo je sad spora ta brzina, inače ovdje ima, hvala Bogu, opa, evo vidiš. Ako naglo povećaš, a nisi rukom pazio, ono pukne. Zavrneš, samo i izvučeš napolje. I nekada ako je tesno crevo i to, onda hoće da, da, da ide spod. Zato s ovom desnom rukom, ova tri prsta, zaustavljaš, vidiš. Čim ga jašče stisneš, on će da, ako je slabije crevo, on će da pukne, ali početak je, pa nema veze, nećemo. Malo je ovo uže crevo. Ja sam odabrao ovu širu crevo. Ako nekad neće ili nešto, uđe se malo se pokvasi vodom, da bolje vidi, da ne zaustavlja. Zabri, da je prtnimo, da. E sad, zavisno od veličine, koliko hoćeš da, da ti bude... Dužina, ja? Kad kačiš kobasice, e, kad se dime. Ja sam pravio otprilike za prodavnicu i za mene ovakve. Može? Ne. Evo onda. Ima visine tako da bolje da su malo duže jer onaj, onda puno više treba prostora pa su kraći. Da. Evo ovo je, recimo, i sad kad uzmeš crevo da bude labavo, držiš ga na kažiprstu i pomalo prosto ga masiraš da otisneš meso, dalje da mu napraviš mesta. Isto i ovo. I da možeš da okreneš. I to je. Bravo. Sad. Sljedeću odmeriš prema ovoj. Odmeriš prema njoj. Aha, tu je. I opet ista stvar. E sad, ovaj komad ne može. Skratiš ili ga ovdje zavrneš. Kako je mogu staviti da se dime podbije? Stavljaš, možeš ne, uzimaš samo ovako na ovaj gornji deo i recimo 10 par, znaš koliko je dugačak štap, i samo provučeš štap i ostaviš, razdvojiš ih. Tek kad se odime prvi, drugi dim, posle razdvojiš. Da, ne razdvajaš odmah. Jer ako razdvojiš odmah, desi se ovo. Znači, da nema vazduh. E, zato sačekaš 2-3 dana, tek posle. Kad malo osuši. Evo vidiš. Mora biti za probu. Ova ne može da ide na manje, neka ide u... Ne, tu ćemo tako samo nego staviti. Da. Ove kad imaš ovako, ma rasporediš jednostavno. Gdje su ovi krajevi s te strane... Možete odmah staviti na gore, na drugo, nek se cijede. Može, može, da. Pa da. Ćeš da je napravimo prvo sve, pa da i onda... Neko možemo i njih. E, sad recimo, na nešto da stavimo gdje bi mogle da... Posle ćemo samo dodavati. Ali otprilike, na 10 cm razmaka, da, imaju, da se ne dodiruju, da imaju vazduha, da ide oko njih. I sad najmanje 24 sata. One moraju da u pušnici odstoje da se spolja osuše. Znači da budu suve na dodir.
I onda prva vatra. Ranije ne ložiti, jer hoće da, da ne volja. Tako ću mesi, jer ću vam mesi isto da okačim. Da se odsede 24 sata, da se osuše na dodir. Znači, kad je dodir, da je ona s polja suva, onda prva vatra gori i gotovo. Šta se dešava kad je krupno? Uhvati ga crevo i onda neće da se dobro presmota. Ima Viber, da. Sve u redu, mesa, slana, sve to u redu. Da se ne pravilo me već godinama, ono, to srinske, znaš, na soli ga dobro, dosta soli stavi. E sad morat ćemo načeti još creva. Napravit ćeš nešto da ti odgovara, ali napunite, to je naj... najopustljivije. Da. Kad iz komara se napuni pola. Na, diže odole klip. Znači, sad ure, to je sad se ide da kači na ceđenje. Murat, daj mi samo te male mrežine. Mora da okači na ceđenje i na sušenje, u pušnicu, na mesto gde treba i gde će ostati da se dime. Okači sad sledeći dan, kad na dodir budu suve, prva vatra se loži. I ne treba više od nekoliko dana dimljenja, dovoljno. Ima ljudi koji ne dime uopšte, nego jednostavno tako ostavi na vazduhu. Ovde i to može da se radi. Ali ja ne dimi, je. Pogotovo kad je čajna kobasica u pitanju, ona se ne dimi. Nego se ostavi ovako, sad se okači, pošto je ovo već planinski vazduh ovde i jako dobar, komentaristali smo malo pre vazduhu, ne? Da je ovaj odličan za to i jednostavno se osuši. Reci, ako... Reci, koja je razlika čajna kobasica, kad kažeš čajna, pomenu čajnu kobasicu? Da. Razlika je u tome što je u sremskoj kobasici ide i slatka i ljuta paprika, u čajnu ne ide nikakva paprika. Ovde ide crni biber, u čajnu ide beli biber. I ide jedan začin koji je, se ubacuje, oni ga ovde zovu natmeg, a kod nas zovu oraščić. E, ali on ide u vrlo malo, recimo na 10 kila mase, ide 2 grama orašića. Samo 2 grama? Samo 2 grama. Jaki, natmeg je dosta jak, je. I u čajnu kobasicu, znači, ide samo so, beli biber, natmeg ili orašić i malo šećera. Ne treba znanje, ne treba kriti. Treba ga deliti s ljudima, da što više ljudi zna. To, dobro. I sad ga prebaciš na dole da ide. Dobro. Ovo je, dva je gore, jedan je dole. Dobra. I petom. Dobra. Ne petom, nego ovi. Sad čekaj, samo ga malo pokvasi. I navuci ga dole. Slobodno isključi. Gotovo je ovo. Znači, moraš ispod njega. I... I onda je... Staviš između prste da možeš da izvučeš. Eto. E. Izvučeš? Bravo. Eto je. Vezana. Vrati nazad. Malo pritisni papuču da je malo izađe. Da početak dok ona ne uhvati grif. Navuči bliže, sa tri prsta držiš ovde, a ovde dočekuješ. Tako? Da.
sad pritisni, desnom rukom drži, koliko hoćeš debelo. A, pustiš nogu, ovo od uvek skineš, zavrneš, zavrni lakše je izvući, zavrni i onda od sebe lakše je od sebe. Tako. I samo povučeš napolje. E, baciš tamo meso. Treba svezati? Ne moraš vezati. Čim ovako malo ostaviš duže, u redu je. I ovo, pošto je kratak komad, ne treba dalje, nego sad samo jedno. E, sad ga probaj. Znači, nikad nokat ne sme, samo jagodica. Levom rukom ga napravim u mesta i ovim prstima pritiskaš kao harmonika, ono. E, i sad je ovde, napravi krug. Jedan krug dosta. Eto je, bravo. Gde je vezano. Vezano. I sad razdvojiš. Izvučeš je, vratiš nazad, a sebi ostaviš napolju ove. Ostaviš napolju da ti znaš gde je kraj. I jedno izvučeš. I staviš je ovako da izvlačiš. Moraš celo crevo izvući napolje pre nego što ga stavljaš ovde, da se ne zapetljava. E, tako, redom. Ako se zategne, ne, moraš paziti da ti ovo ne ode unutra, znači da se sve veže. Malo ga samo raširiš, ono. Znaš kao, kao konac. E. Ali vodiš računa da ovo ostaje, ja? Da. Ili zapetljaće ti se sve tamo pa će se umrsiti, ili kako kažu, umrsi ga kod creva. Opet ga malo razvučeš. Jer nekad ono samo hoće da se uvrne, da se zaveže prosto u čvor. Malo ga kroz vodu, ako neće, da nađeš lakše otvor. Ček. Nađeš mu jedan kraj i on će da ti se pokaže, evo ga. I sad, jedan prst unutra. Ako ne može dva, jedan tako samo staviš prst i s druge strane da ga držiš. Ovo, on tvoje očine ga. Ne, na vode malo. Da uđem u taj. Da. Dobro? Još nije, male. Dobro? Da, dobro je sad, aj. Malo isteraj... Vodu? Ne, meso. Ili stavi pa kreni meso. To pusti. Ova ruka gore, ova odole. I ova ovako, ova ovako. Jedan drugi. E. Ne zajedno, nego posebno. Prvo ova, pa ona donja, pa gornja, pa donja. Jednako. E. I sad ono ide jednako. Nema da ga navlačiš gore ili dole. Onda hoće da pukne, ovako. Naizmenično. Da smo da ga vratimo nazad. Da, malo vrati nazad. I desnom rukom držiš. Turi namerno, malo probaju, pa treba probati, treba da se malo ispece, ako se gazda ne seti. E, nož. Sad ću ja. Nož? Samo preseci to. Lakše će ovo, da. Malo povuci. Znači ovo ne trebam? Ne treba ništa. Nije bitno. Evo, pa može, ali daj mu nož sa druge strane. Tupe strane. Malo, ne toliko. Ne. Samo jednom, cap. Da. I prevuci crevo ponovo. Ako ti je brzo, ti malo smanjiš brzinu.
bi, jer ovdje ostalo zranka sam davao. Ne smijete, to će posle, možemo kad se stavi malo samo čačkalicu. Probodeš i... Za meso kad se vadi iz salamure, da onoliko nedelja koliko je bilo u soli, toliko sati u čistoj vodi da odstoji. To je takozvano rasoljavanje mesa, da se oslobodi viška soli. Isto pravilo kao iz ogavace, da se spolja na dodir osuši i onda prva vatra. Uslapa. Evo počinje. Ovdje je malo pukla, ali to ćemo izvući, a? Možeš i podijeliti, pa ćemo na manje. Jer kad ima vazduha unutra, dovoljno malo čačkalicom samo za bosti, ona će da, da ispusti taj višak. Ovo sam malo izvadio, okrenim sada. Dobro. Možeš sad, ne, vidi, moraš da dođeš do čistog creva. I sad, pošto imaš ovdje veću, onda ga jednostavno samo ga više puta zamotaš. I sad je, vidiš, da ti ne bude ovako, nego je ovako, znači okreneš. Uvijek povučeš po njoj, prosto ovako izbaciš je i sad odmerio si, ali kad meriš ovu, meriš i ovu ovdje, desnom ovdje, levom ovdje. I onda napraviš je mesta i opet tri prsta. Prevrneš je. Ako nešto, da napraviš ovdje i onda... Srbi su najstariji narod na kugu zemaljskoj. Ništa brez tri prsta, ne možeš kogu prediti. I prebaciš. Znaš, kao da pljus, pljus. I imaš. I namestiš je i onda ideš sljedeću. Opet moraš da ispraviš ovdje malo i to. Levom rukom ono, desnom rukom odmeriš i kao da je zabeležiš gdje je. I sad, gore i prebaciš. Desi se jedno. Sme da naglo ništa, a pogotovo zato što je malo krupnije. I sad gledaj, okreneš ruku da uhvatiš, da možeš da je... Okreneš. Ovo, okreneš. Kada ćemo im sljedeći? Okreneš. Evo, vežbaj na ovoj malo, ova može još da se zategne. Ovo ću prepoloviti pošto je kratka. Ne, i moraš da ti ovu ne bi digla. Evo, ove sad, ove će ti biti malo kraće. Sad je, ne, ne, presmotaš je. Je, gore, da bude samo, da. I da. Malo je samo povučeš da, da je odmeriš, da bude jednak. Je. I sad odmah je tu obeležiš, tu. Nema veze. Odmah je obeležiš. Je. I tu je obeležiš, sad je okreneš, tu ostaviš, neka malo visi. Ne moraju biti sve jednake. Ne, ne, izdalje. Izdalje i sad je malo ideš ovamo i samo je zaokreneš. Eto, može i tako. Odlično. Može, tako može i ovo. Odlično, ništa dobro, dalje. Nećemo više, ja? Ne, ne treba, neko je, pa nema veze. Ma da. Višak ćeš kad bude suvo, otkineš pa pojedeš. Ne znaš, Stina. Ne kuva. E, kad je ovako malo ova, onda ja, moraš da, polako. Ovo meso, jer kaže druga ne smije više stajati u vodi, ja? Onaj, to už dodajem, ja? Preko nego ovako, u pravcu u kom se kači. Pravcu mesa. Da konac koji uđe, unutra, da se onda, onda se zatvori. Svejedno. Onda se zatvori meso. A ovako, kad ga ovako rasečeš, u odnosu, onda jel, kako obesiš, ono vuče dole i obesi. Crno vino je dobro iz ovakav rosti. Pa da. Jel spada u tamna mesa, tamno meso ide crno vino. Da li suva, da li ovako ispečena na roštilj. Važno je da nema ovih džepova. Jer tu sad kad se cedi ovo ono, tu se zadržava vlaga i čim je vlaga krene do, dođe do truljenja i počne dobije miris koji je loš. I ova meka masnoća se uvijek skida. Takozvano salo.
E, i sad se to okači. Ček da probamo. A da. Ta voda može da ode. Ne, je li ovo u redu? Ček. Odavde. A. Okreneš, recimo, i onda položiš nož. Uh-huh. E, otprilike, malo samo, jer ovi krajevi hoće da... Kad se osuše. Kad se osuše, oni hoće da jednostavno toliko budu oštri da te poseku. Vidi ovako. Znači, to što visi. Položiš nož i višak odsečeš. Da otvoriš. Da je skloniš. E. I sad je, kad kačiš, kačiš tako da nigde voda ne podilazi. Mm-hmm. Otprilike bi ovde na ovu stranu. I uvek težu stranu kačiš gore, da ne visi, aha, da ne rasteže meso. A, okreni je pa će... Da, na drugu stranu. E, tako, sad će ti biti lakše. E, ne, odavde nož. Da. Uskloni ruku ispred noža. Jer taj od Diamond Valley Pork, od njih treba uzimati meso. I onda možeš polako, što kažu, prisloniš ga, još više da leži nož. Da, pitaš me o dimu za pušnicu. Dugotrajni proizvode moraju da idu na hladan dim. Ne preko 18 stepeni, po mogućstvu. A i 20-25 neće im štetiti u kratkom periodu. Kad se loži vatra, mala žar, piljevina i hladan dim da bude najbolje odvojeno ložište. Ne treba mnogo, 2 do 3 dima i to je dovoljno. Posle sve ostalo vazduh i na hladnom vazduhu. Blaga promaja, ne jaka i dovoljno.